imam ogromnu obavezu prema ljudima koji su učestvovali sa mnom u razvoju ovog grada, koji još uvek učestvuju u razvoju ovog grada, koji se nalaze na mnogim mestama od, ne znam, člana upravnog odbora i, i predsjednika mesta zajednice. Ne govorim uopšte stranački, govorim mm -hmm. o ljudima koji žele da rade. E, direktori javnih prezeća, sportskih klubova, obični ljudi koji nisu uključeni u politiku rade u Tigar Tajersu, rade u nekoj prodavnici, rade u sportskom centru. Mnogo tih ljudi i ovih meseci mene pitalo uh, zašto se dvomiš, mi te podržavamo, volili bi mm -hmm. da, je, da, je, da ponovo probaš da ideš na izbore. I ja mislim da sam blizu odluke, to ću uh, verovatno u januaru mm -hmm. saopštiti sa nekim možda novim timom, da ćemo da se kandidujemo. Ja želim da promenim znatan deo ljudi koji su sada na, na rukovodicim mestima mm -hmm. i na odborničkim mestima i na listi. Želim da uključim nove ljude ako uspem u, u tom mom, uh, u, tom, u toj moje namere da uključim nove ljude, da još jednom vidim sa starim saradnicima i ljudima koji su me podržavali da imaju snagu i energiju da se borimo, mi ćemo sigurno izaći na izbore i naš cilj će kao i uvijek biti da kolice za pirot pobedi i na ovim izborima 2020. godine.